Više od 5700 građana Valjeva vakcinisalo se protiv koronavirusa. Vakcinu je primilo 198 zdravstvenih radnika i 30 korisnika domova za stare. Kako je saopšteno iz Doma zdravlja, nije bilo prijavljenih neželjenih reakcija na vakcinisanje. U saopštenju se dodaje da je Dom zdravlja Valjevo dobio prvih 250 doza ruske vakcine Sputnik V, koje će u skladu sa prioritetima biti upotrebljene za imunizaciju zdravstvenih radnika. Služba kućne nege i lečenja Doma zdravlja Valjevo u toku prošle i ove nedelje obavila je 85 kućnih poseta i vakcinisala 70 ljudi protiv koronavirusa. Za 15 pacijenata je ustanovljeno da su u ranijem periodu imali teže alergijske reakcije, da imaju pogoršanja hronične bolesti i trenutne respiratorne infekcije, tako da njima nije mogla biti obavljena imunizacija. Revakcinacija građana treba da počne 11. februara. S obzirom da su prvih dana bile velike gužve, prilikom primanja druge doze toga neće biti jer to omogućava fleksibilnost primanja kineske vakcine, koja može biti od 21 do 28 dana.